Zdravo svima, danas želim da vam pokažem kako se pravi jednostavan keto hleb koji ima samo tri sastojka. Sastoji se od tri cela jaja, ali moramo da odvojimo bjelancu od žumanaca. Sastoji se od tri kašike krem sira. Ja bih koristila elu, ali pošto nisam našla elu, uzela sam urdu, koja je takođe ok. I treba nam malo praška za pecivo. Ja ovdje imam kesicu u kojoj ima pola praška za pecivo, ali neću iskoristiti čak ni toliko, tako da kažemo da nam treba trećina kesice praška za pecivo. To je sve od sastojaka, mada vi možete proizvoljno dodati malo soli ako želite, ili možda neki kačkavalj ili origano, tako nešto što vam padne na pamet. Ja ovdje nisam dodavala ništa, prvi put sam pravila pa sam želela da prvo da vidim kako izgleda od samo ova tri sastojka. Sada stavljamo na već zagrejanu rernu da se peče jedno 15-20 minuta. Izvadimo naše hljebiće. Oni izgledaju ovako. Možda su mogli još malo mi se dignu, ali s obzirom da mi je ovo prvi put da pravim, skoro sam zadovoljna. Imaju jako lijepu boju. Ima ih tačno 6 za 3 lepinice. Ovako izgledaju, mada vi ako možete bolje da rasporedite, napravite da bude lepši krug, bolji krug, uradite tako, meni se malo razlili. Ja sam napravila lijep krug, recimo ovakav, ali su se u procesu malo razlili pa sam dobila i ovakav oblik. Ali ja sam skoro zadovoljna.